završila je sa milenijalcima, sada želi da pruži ruke starijoj generaciji. Dalila Dragojević otvorila je dušu Jovani Tomić Matoroj i priznala joj da nakon ljubavi sa Filipom Carem misli da joj treba stariji muškarac koji će da je vodi kroz život. Rekla sam, kad me bude sve ovo prošlo i ova emocija, naći ću nekog koji je 10 godina stariji od mene. Hoću da vidim kako je kad me neko vodi, koji je ostvaren, da ne moram da budem ja ta koja odlučujem, govorila je Dalila. Da ima svoj posao, a da budemo tu jedno za drugo, dodala je Matora. Ja ću da nađem mladog tatu, koji je razveden, rekla je Dalila. Svi koji kažu da im se sad ide kući, lažu. Ja nikad nisam bila u superfinalu i uvek sam rekla da bih volela da budem, ali ovo kad lažu. Nikad nisam bila ovakva u realitiju. Jel ti znaš da ti stvarno nisi normalna? Pitala je Matora. Ja sam danas primetila da ti ludiš i bitna je svaka reč koja se kaže, dodala je Dalila. Ja sam primetila da ludim i ne mogu da obuzdam um, zato spuštam loptu. Padala je kiša, a ja kažem sebi, pa šta? Pričala sam sama sa sobom, a Karić me pita da li sam ja normalna. Šta ja radim i što se meni to dešava? Toliko sam trčala da su me tetive bolele, radila sam trbušnjake. Ovih dana mi je baš loše. Imam osjećaj da gubim nadu u ljubav, kao da su mi sve žene iste i u koji vidim Sanju i Aleks. Ja sam čak počeka da razmišljam o muškarcima. Mene bi samo dete smirilo, ali znam da je to velika obaveta. Prvo ću da sredim sebe, život, ali imam želju i počeću. Prvo ću da kupim kuće, govorila je Matora, da imaš o nekom da brineš. Izašla si iz veze i ulazila u reality. Ja 6 godina nisam bila sama. Ovaj mi malo kaže neku lepu reč, ja procvetam, dodala je Dragojevićka. Meni mala Ana donela čokoladicu i ulepšala mi je dan. Osoba sa kojom se ne muvam. Ja sam zaobravila kako je to kad mi neko pruži, ali neću. Ima da odbijam, da bih sebe sredila. Ušla bih u odnos, pa počele da tripujemo, nastavila je Tomićeva. Nikad se gore nisam osjećala nego pre 2 dana. Pratila sam svaki njegov pokret i išla za njim. Ja znam da je to loše, ali pretvorilo se u opsesiju, dodala je Dragojevićka.